Unutrašnja politika, Ustav. Mislim da će se Ustav menjati relativno brzo. I postavlja se pitanje šta mi u stvari smatramo treba da se desi. Smatramo da Srbija treba da bude regionalna zemlja. Mi smo čak u proteklih godinu dana kazali i kako konkretno mislimo da treba da izgleda Srbija. Koliko regiona treba da ima. Ali smo potpuno otvoreni za debatu o toj stvari. I sa svima hoćemo da pričamo o tome. I reći ću vam s kime sam i razgovarao, obavestit ću vas, jer to treba da znate. Debata o tome kako treba zemlja da izgleda. Zašto da bude regionalna zemlja? Pa ja mislim ako ne postane regionalna da će postati federalna zemlja. Ja mislim da to baš nije idealno za Srbiju. Kao i da smo u bivšoj Jugoslaviji bili sposobni za različite predloge, mislim da možda se ta zemlja ne bi baš ovako rascopala kako se to desilo posle. Regionalizam i regioni u stvari predstavljaju samo vidljiv i najviši iskaz samouprave ili decentralizacije. I to je naša suštinska ideja, decentralizacija. Decentralizacija dotle da ljudi